U ovim zimskim hladnim danima obišli smo starice Fatu Vučer u selu Brniševo na Pešteru. Također smo obišli Kimetu Grišević, koja živi u selu Janča na Pešteru, za Hankiju Ramović, koja živi u naselju Svračiće u opštinu Tutin. Čuli su mnogi prijatelji ljudskih sudbina širom sveta. Također smo obišli Hankiju Kurtanović, koja živi sama u svojoj novoj kući, gdje su dobri ljudi pre 2 godine sagradili novi dom za ovu usamljenu staricu. I ovih dana obradovali smo ove zaboravljene nane sa manetima prijatelja ljudskih sudbina. Sine, došao mi Hido i ja ne znam šta su donijeli. I televizor i sve. I dare i brašina i ni ne znam šta su donijeli. Evo je ovdje snima. Vi će fala vi. Poselamije nano. Poselamio te Hido. I vas je na poselamio. Aleku, se tako sine. Neka sad to snima ovo što je donio televizor i ne znam što su donijeli, brašna je. Eko Bog da, hajte. Popušći me kako vidio, djose, nije sam mogla da dihnem. Plakala sam ko rok, ća dem kod Ramiza da me vodi za Delimiđe. Ono da srobljuju za pazar. Ti se obradovala televizoru i namirnicama? Boga mi jesam. Jel ti bilo nestalo namirnica? Boga mi pa, jes dosta. Hladno nano, ode na Pešter, hladno, -20, -25. Se ima što su pomrli, rečos od sudi, da Bog se čuva. Mi tebe ne damo da ideš tamo još. Ne damo, mi te čuvamo. Daj Bože. Hoćemo još da se družimo s tobom. Nije magla lošu dušu. Nano, je li ovo ta televizor što je crko? Jes, vola. Koliko ima, kako ne radi? Boga mi ima, ima. Nekad Ramiz ga polijek napravi, podmah dođe signal, nema.
I ugasi se. Evo, mi smo ti sad donijeli. Hvala mi da ste mi zdravo. Neka sedi jedno, dva, tri sata, ali odmah da ga Ramis postavi kad dođe. On je u pozor dok dođe. On će oduzeti. E, sad ćeš imat s kim da razgovaraš. Ha, da, vela. Eto, Nano, svega smo ti donijeli. E, hvala. Svega smo ti donijeli, televizor. Dobri ljudi su ti poslali. Poslali su ti, Nano, i para malo. Evo još 50 eura. Dimaš. Dimaš za kredit, da napuniš telefon ponekad. A jo kako, za telefon. Što, Nano? Pa on odmah prođe, ono ništa. Potrošiš? E, a ovako jok. Čuvaj to. E, hvala mi, zdravo mi bili. Ovako vidite, dok li odete pa dok ovo zimi. Pa evo sad s kolicima smo terali 100 metara do tvoje kuće. Pa jes, Boga mi. Ne znam, ako ne mogu gademo izaj gore, moraš ti da ruškaš kod. Kamena, da mi ja ruljem. Ej, Fato, dobro li te našla. Hvala i vas ko Bog, da išala. Boga mi me ne odvaja kada sam me rodila. Da se mi sinovi oba dva. Mi ćemo sad idemo polako, pada noć, da nas ne ufati. Pa ješ. Pa ćemo se vidjeti opet, imaš broj telefona moj, ako ti nešto zatreba, samo zovi. Dobro. I mi odmah dolazimo. Dobro. Imamo još Fati, dobiđemo i dosta njih. Pa ne možeš danas sve. Ne mogu, a sutra idemo kod drugih. Sutra ne možeš, Boga mi grahota. Sutra idemo u Banovicu kod jedne. Pa idemo za Tutin, pa ima dosta vas. Au, Boga mi. Zaboravljeni. E, Boga mi ima, djutore, e, a dobro, mi ne damo da stanete zaboravljeni. E, pa jo, Boga mi. Ha? Dobro se javde ide s sobom, pa se pomaga. Pomogne mi on, ja ne mogu sam. Ne moš, Boga. Čuva te pare da ne izgubiš. A neću, Boga, he, he. Kak ja pare da izgubim? Vola, imala sam 10 eura, više nijesam. A voliš li ti pare? Boga mi volim, ko ne haje pare. A sjećaš se letos kad sam ti donio iz Amerike ti poslao? Znam, pa ja sam kupila ta krevet i ona frižešta ljudi. Frižiter ona. E, nijesu mi džabe otišli. I još su ti poslali ljudi isto za tebe, za druge, ja polako, svima pomalo podijerim na, na ravne časti, da se ne ljutite. Nećemo. No, svijem isto podijerim. Nećemo se ne ljutiti, nećemo. Hvala mi što me ne zaboravljate i ti ljudi, i vi, i Allah da me sačuva svija. Svijem Allah da mi pomogne. Imaš li drva, Nano? Ljubog. Nemaš? Gotovo je da ne stane. Nema, vala. A nećeš imati zime da izađeš? A da, ja neću imati ni mjesec, juke. Znači morat će ponovo hido da dolazi? Pa lako ima drva. To ćete mi dogled za seba Boži. Boga mi sam mislila šta da radim ko ne stane u drva. Ima da, ono ljud smo mi kupio, ali malo. Jedan traktor, on je grana, ono toše. Vidi, izaberi, Nano. Oću, oću. To je za starije žene sam ja dobio. Da nije loko umro? Nije, Nano, nije. Nije nad mrtvije strah. Nije. Boga mi ne jes. Oće li ovo suknje? Hvala, jesu, Nano. Evo, ovaj lijepa. Hoću ovu suknju. Još jednu paltu mora ženi, to i gore pa nije grahota. Uf, šta je suknje? Ova buza. Pa ne smije mogu je uzeti, bre. Uzmi, Nano, izaberi, mi smo ti da. Hoćem ne. Uf, ovo drugo. Uf, ovo ću debelo, bre. Koje li je bolje, bolje ovo galje. To ti je toplije. I ja se ladrim. Uvala, da se mi je zdravo ko Boga. Maš ili još jedne? Ovo što se nahakali. Dosta zlimo. Duga zima, Nano. E, Boga mi jes. Evo vas mi lijepe. Zdrave, Nano. Zgodne. Ovo najbolje. Ljuto. Nano, Allah amanet. Allah amanet i nek se zdravo. I nek se... Kaj najbolje što more biti da bide s vama. Dojećemo mi opet ako Bog da. Evo se bogata drva je sve. Drva, a? Drva, drva. Ne... Vala, vidjet ćemo šta dva metra da nabavimo. Ije. Hajde, Nano, hajde, Allah amanet, pa ćemo doj. Amanet.
i zdravo bili ti što mi pratu i vi i svi. Evo, Nano, nafak je i za mačka tvojeg. Evo, ok, vidio. E, pa si misliš, sine, nisi se svapio i od mene i od njega. Veliki se vam si, sine, steko. Hvala te s tebe, dok nadio, ako Bog da dao ti svako dobro, sine. Ti si me skoro zvala, da ti je malo nestalo namirnica, pa evo, mi smo došli. E, dobro, sine, hvala ti, hvala vi. Do neba vi, hvala, sine, do neba. Hvala vi. Sine, Bog mi dao tijem ljudima koji šalju i koji donose mi ovde. Evo ima svega, Nano, tu. Bog mi dao svako dobro, sine. Svako dobro mi Bog dao. Ako Bog da, daće mi, ne boj se, daće. Hvala ti što donosiš mi, što mene zaboravljaš, što i oni ljudi što spremaju, hvala im. Visoko im hvala, sine. Sva i vama hvala i svaku. Bog im dao svako dobro, zdravlje i svako dobro im Bog dao. Evo, Nano, zima, hladno, snijeg, Boga mi, jedva smo došli do tebe ovdje. Jedva. Do nomad nije moglo ni da se prođe, niđe budije. Led, snijeg,
Nema ko ni da čisti, nema ništa. Šta ćeš, tako ti je veselin san, uči se ovo grno staro. Ne more da živi, barem da umre, da se urhatino se muči. Sine, muči se ovo staro, muči se. Uči. Imaš i za struju dužna šta? Ne znam da li ima kakav ček, ne znam, nisam. Radi li ti ova televizor, Nano? Radi pomalo, pomalo. Pa u hare pomalo pogledaš po nešto. Staro nešto, nekad radi, nekad jok, nekad. Evo, poštovani prijatelji, i Nanu Kimetu smo obradovali sa vašim manetima. Ja uvijek kažem, koje dajete meni, ne moju dušu. Obišli smo i ćer Fatu i nju smo darovali 50 eura. Bujru, Nano, i za tebe 50 eura. Malo garderobe, namirnica, brašno imat ćeš. A da... I do sine, ja najviše za tablete, da vidiš ti koliko pokazat ti koliko ja te pijem za mjesec dana tableta. I od srca, i od bubrega, i od nervoze, i od ne znaš ni još. Pa eto, samo koliko dimaš, Nano, da nisi zaboravljena. Hvala ti, hvala sine. Ljudi širom svijeta nam šalju. Hvala ljudima, svijem, neki mala da, najbolje na svijetu što ima i vama dvojici. Dala, krasni, najbolje na svijetu. Opet ćemo mi doj, nećemo te zaboraviti. A Boga mi će vi, Bog, sine, dati svako dobro. A da hoće Boga mi, a vi vidite ovo grano staro, nesposobno što ne more. Evo ja ne mogu da odem, smrzla mi voda, ja moram da idem čak tamo kod da ne žene da uzimam, a nisam kadr. Kako ću ja da odem? Kad ja nisam kadr, ne mogu da odem, a peške da odem. A možeš i lebdu mjesiš? Pomalo mogu, ljeba pomalo, ali Boga mi teško. Ovdje samo ti i mačak ova. Ja samo ja i mačak. Eto pomalo mjesim. Ponekad pomalo mjesim, pa ja... Bidne mi, dva ljeba mi bidne za dugo, sine. Ne mogu, nisam kadra, ni da jedem zuba. Evo, Nano, donijeli smo ti za jedno vrijeme. Pa opet, kad ti da treba, ti sam pozovi. Dobro, sine, imam sad dosta. Nano, pošto si sama ovdje, jel te obilaži neko od komšija? Vala, obilazi me jedna komšinka Mejrema. Ona me obilazi, vala, više niko drugi. Je Boga mi, niko, samo ona me obilazi. Samo ona me obilazi. Ona dođe, vidite, da li si živa? Ja, da li si živa, dođe, Boga mi, baš tako je, dođe, te vidi da sam živa, dođe. Mi od osmo sad, hajde lahmanet. Allah emanet, Bog video zdravlje. Ajde, Nano, Allah emanet. Allah emanet, sine, Bog video svako dobro i vama i onijem ljudima što mi spreme i vi što mi donosite, gledate me, hvala. Nećemo te zaboraviti, doćemo opet. Hvala vi, Bog video zdravlje, dolazite vi, gledate me, gledate me.
Vidiš, ja te ne zaboravljam. Imam koga. Ja opet dođem, imam došlo. Imam koga. Došlo je, Nano. Radiš kako dobro, ću možeti. Hvala ti. Stiglo iz Australije neki amanet. No, hajde, hajde. Jeste, jedna Esma Nicević ti je poslala nešto. Sinoć me zvala telefonom. Hido, da mi poneseš hanki, ona što je sanjala nopak od mi je obutla, pa se obradovala. Ko, pa što nisi jutro šta sanjala? Vala, prevrnula sam čerapu nopak od se sam obula. Nemo, Boga i opet da se obradi. E, pa vidim ja kad dođeš ti, da imam da me obradu. E, hanki ja. Kako si sa zdravljom, Hankija? A, da vidiš kako sam. Evo. Hvala, Hido, što si došao, što me nijesi zaboravio. Što su mi ovi svi prijatelji i ovi što su me pomogli i što me pomažu. A hvala posebno tebe. I svijem ostalima ko mene pomogne, Bog će njega pomoć i nafaku mu dati. Ako Bog da, Nano. I zdravlje sačuvat. Pa evo, hladno, zima, minus 20, odana u Tutin, Boga mi, puno hladno. Vala, hladno. Ja nalažem, nalažem po noći, pa da nije ništa, ništa. To, šta su ti te slike? Pa ovo ću vam u kome pomagao. A, ko te pomagao? E, pa vidiš li. To su ti uspomene. E, pa uspomene, ne drag brašna. Pa kad sam ovdje kude ljubila prela. A ja te sliko. E, pa ti. Pa ako drva, onda gore kad si drva mi donio piljena. Kad ti ona misko kupio drva, kad ti je do pare. Misko je brojnja ona, sjećam se ja. Nano. Nano. A bujdom. Haješ ti pare? E, da ko ne je pare, pa bio. Evo, Nano, Esma Nicević iz Australije poslala ti je 130 eura. Evo, Nano. Da. Evo, Nano, 100 i evo 30, to je 130. Evo, Esma, upravo smo predali vaš amanet koji ste pre neki dan poslali za našu Nanu Hankiju. Malo je ljuta na mene, ali Bogom ima dosta Nani, pa treba sve da obiđemo. Hvala ti, to si me pošalila i darovala. Bog tebe darovao sa zdravljom i sa napakom. A lahko bulu sam, ti mene pomogla, Bog tebe pomogao. Gdje god imaš koga, Allah ti sačuvao. Evo Esma. Puno ti hvala, nezaboravno. Evo, ljubim te. Evo Esma, to su... Te stare zaboravljene Nane, što sam ja nazvao zaboravljene duše. Hvala svim dobrim ljudima koji otvore vrata ovakvim usamljenim starima, zaboravljenim. Hvala vam još jednom na manete koje dajete meni na moju dušu. Hvala što me nije se zaboravili, što se ovoliko mnogo doneli, kad je 20 roba, ne ja sama. Gleda. I dva mama, i jogurta, i vrnike, i ljuščade, i mjesa, i svašta. Bog ve do zdravlje i svakati mali.
Čuva da ne paneš. Ajde, ti ćeš ga bolje ovdje rikati. Neću da ne možem gdje. Nano, hajde Allah manet. Allah manet, hvala. Hvala, Bog ti dozdravlje. To me nijesi zaboravio. Allah sam se vapom platio to što si došao. Hvala ti, Hide, što si došao i tim što su pošaljili, mnogo im hvala. Pa evo, Nano, ovo hladno, Boga mi zima. Zima, zima. Prava zima. Zima, 30 stepeni. Ja sam nalagala šporet i nije fajda naložit. Puno snijega u subo bilo. Jez, Boga mi. Evo, danas smo malo to obeležili sa namirnicama, s osnovnim onim životnim namirnicama, koje to da te ne zaboravimo, ima vas, još dobiđemo. Ola, ima, ima, dotavija. Do duše, i da oproti, da vi i tebe avda. Ode u ciptjelo na Tutinu, nema ogružnije žene nego ja. Bez nikoga. Bez nikoga, bome. Došli su komšije, te su me... Došli su komšije, te me gledali. Ja nisam mogla ni da mijetim, ni da, ništa da radim. Sve mi je komši luk donosio da jedem. Ovo dok si bila slaba. Jes, Boga me, ne treba da izgubim. Meha Prelića, žena s detetom, non stop su mi bili ovde. Non stop, drva mi uneti, drva patložiju, sve mi namiri to dijete. Zahvaljujući dobrim ljudima, Ankija Kurtanović je dobila novu kuću, pre 2 godine se uselila u novu kuću. Mi smo danas obradovali malo sa namirnicama u Nanu, a eto sve Nane smo darovali, pa eto i našu Ankiju Kurtanović ćemo da obradujemo sa 50 eura. Bujnu Nanu! Hvala, hvala ljudima i tebe što su me obradovali s namirnicama i s parama. Da si mi živa i zdrava i da i vidiš kaj je tim parama. Hvala, hvala vi. Tako i da hvala ti tebi svijem što se mi pošaljili nam, za namirnice i ove pare. Ankija, hajde Allah amanet. Hajde Allah amanet i hvala vi tebi i abduj. Ido. Dojećemo, nećemo te zaboraviti. Ma da me zaboraviš. Nećemo, nećemo. Zove me telefonom ako nema da dođeš.